Pa, nije baš ni tako, ali da, što se kaže kod nas, ne dam na sebe. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Lesto. Maja Ognjenović o tome što će nositi olimpijsku zastavu, o tome šta sme da jede, šta ne sme, o tome zašto ne može da pusti nikad nokte u životu. Da li istina to? Ne može da pustiš. Jes. Zbog pozicije najviše. Da. I još nekim stvarima, naravno, pred olimpijske igre. Majo, hvala ti mnogo što si našla vremena, jer danas bukvalno deliš dan na pola sata. Da. Hvala tebe što si mi izabrao da budem tvoj gost. Stvarno mi je zadovoljstvo. Jeste nam raspored malo gušći, pogotovo sad u ovih 10 dana pred sam odlazak, ali za dobar razgovor sam uvek raspoložena. Hvala ti mnogo i ne zameri što sam te iscimao. U svakom slučaju, velika mi je čast i čovek kad gleda tvoju karijeru, to je niska uspeha, ali meni je bila interesantna jedna tvoja izjava kad si ti rekla, znate kako, što se turnir neki ili takmičenje bliži kraju, meni je to nekako lakše i opuštenije. Da se sećaš ti kad je to došlo do te situacije? Da, pa dobro, došlo je s godinama, sa, ja mislim, nekom igračkom zrelošću pre svega. I svakako da je iskustvo u mnogo me uticalo da, ajde da kažem, i sigurnost i određena doza samopouzdanja utiču na to. Ja iskreno, da pričam o svojime, nisam nikada bila tremaroš, nisam nikada osjećala bilo kakvu vrstu pritiska, počeva, ajde da kažem, od školovanja, pa onda i u sportu. Uvek mi je bilo mnogo, da kažem, prirodnije okruženje kada je neka, da kažem, mala doza stresa u pitanju, nego kad znam da treba nešto da radim, ajde, stihijski onako tek tako. Tako da, osim uzbuđenja i osim nastrpljenja kod mene, nijedna druga emocija, da kažem, negativna se ne pojavljuje i nadam se da će tako i biti. Kako je to zanimljivo. Naprimjer, ja jesam. Meni, kad sam trenirao, to je, verovatno, sigurno nisam bio ni dovoljno talentovan. Evo, vidiš šta mi rade. Kao, znaš, svaki sportski novinar, trener me nije voleo i ta povreda me sprečila, inače sam bio neka ekstremno talentovan, ali ja sam, na primjer, imao to i znam da postoje ljudi koji bolje reaguju kad je pritisak. Da. Mislim da se po tome razlikuju ekstremno uspešni sportisti. Slažem se, ima, ne mogu reći nekolicine, jer nažalost primećujem da je možda više, konkretno ako pričamo o sportu, više igrača koji možda budu ometeni zbog te vrste pritiska sa kojom ne mogu jednostavno da se izbore i da iznesu to na pravi način i zbog toga sam nekako, da kažem, i još više srećna jer nisam bila jedna od tih i jer mi pritisak uvek davao neku, da kažem, dodatnu snagu i motiv da se sa protivnikom izborim na bolji način. Kako je to dobra stvar. Rekla si za to nestrpljenje i uzbuđenje i baš sam slušao skoro da si rekla kako s nestrpljenjem očekuješ samo daj da uđemo u olimpijsko selo. Da, što se više bliži, ajde, to je opet karakteristično i za, da kažem, druga velika takmičenja, ali ipak su olimpijske igre po mnogo čemu posebne i ima sad tu, da kažem, ajde, možda i više faktora koji utiču na to da to nestrpljenje iz dana u dan i uzbuđenje je sve veće i veće i mislim da ono što se dešava, ajde da kažem, ovih dana u smislu i te prijateljske utakmice koje igramo i ti neki treninzi, ajde, koji su sad naravno neophodni za to neko krajnje, da kažem, finalizovanje forme, ali ulaskom u selo, ja kažem, sve to nestaje i jednostavno glavni fokus je
ono što nas čeka, to su utakmice. Tako da čak i po ulasku u selo imamo 6 dana, 6 dana iščekivanja, ali kažem, drugačija je prosto atmosfera, drugačije se funkcioniše, tako da stvarno jedva čekam. I bar si tu na jednom mestu i znam, moj raspored mi je taj i taj. Jest. Ali kad pričamo o nestrpljenju i uzbuđenju, reci, molim te, ko ti je javio za nošenje zastave i molim te da možda mi ispričaš meni, nama, detalje, da li to bio telefonski poziv, da te neko zvao na razgovor, kako si reagovala, da si razmišljala? Nisam, iskreno da budem, ta, ajde kažem, tema je bilo od naravno prethodnih igara kada se, da kažem, pomalo onako govorkalo da bi ja možda mogla da budem jedna od nosioca i poznato je da se to tada nije desilo, tako da iskreno da budem očekivala sam, negde sam se potajno nadala da će se to desiti ove godine. Nisam puno razmišljala o tome, baš upravo zbog toga da se možda ne bi razočarala kao što je to bio slučaj 2021. u Tokiju. Ali sam znala da sam jedna od kandidata. Eto, tu je sve. Znala sam konkretno da je moj savez, naravno, glasao za mene i ono što znam preko Danila da je Vaterpolo saveza bio taj koji je, naravno, uz Dušana takođe glas dodelio meni. Mi smo bili na prijateljskim utakmicama u Italiji. Posle druge utakmice, koja je bila u nekom čudnom terminu od 1, ulazimo sad, jurimo na avion jer smo stvarno bili u cajtnotu sa vremenom i Tića Bošković koja me grli čestita na ivici suza, ja kažem šta se dešava, stvarno nisam znala. Jer nemam tu naviku da odmah po ulasku u slučajnicu ulazim u telefon, da uzimam telefon, da volim da tu malo, što se kaže, odsedim i istuširam se i sve odredim na tenane, pa onda i Tića kao, pa da, izašlo je, objavljeno i onda su naravno i ostale devojke čestitale i onda kad sam videla, ne znam, nešto je bilo, 105-107 poruka na Whatsappu, onda mi je bilo jasno jer sam stvarno primila ogromno broj poruka i čestitki i nije tu ni bilo neke prave reakcije, zato što sam stvarno bila u stanju šoka, mislim, koliko god, evo sad kontradiktorno sam kao očekivala i nadala se, ali valjda kad je to bilo zvanično, nisam imala neku posebnu reakciju. Taj dan smo putovali, sutradan smo imali slobodan dan, opet sam bila u nekim svojim obavezama, ali kažem, i pozivi i poruke su mi stvarno bili, ajde da kažem, od velikog značaja, zato što sam onda stvarno shvatila koliko je to naravno velika stvar i koliko je velika čast pripala baš meni. Da, i još si sredila da ti jave neposredno pred ulazak u avion, izbjegla si plaćanje kafe, ručka i to baš u Firenci ste mogli da su javili malo ranije. Možda je to moglo da se eskivira. Da, pa eto Maja, tu si, da, živiš ovo, ono, može, nemamo vremena, u Parizu ću, u Olimpijskom selu ću vam platiti kafu. U menzi, idealno. Da, u menzi. A ta menza je, tebi su opete olimpijske igre. Da. Neverovatno. Znači, neverovatan uspeh. Znači, to je čudesno. I da, sam se da te pitam. Mislim, daj reci tamo Dušanu kad se nosi ta zastava, malo onda preuzme, ti pridrži tu kao... Ja se nadam da će on biti glavni, da. Ti ćeš lepo izgledati, on jeste impozantan, ali eto, ne možemo da kažemo da je sad... da će biti upečatljiv u nekom tom vizualnom smislu, neka on to nosi, a ti ono... Nadam se da će tako biti, da. Pošto inače znam da je neko je spominjao da je poprilično teška zastava. A i opet ne znam, pretpostavljam da znaš i da si upućen da otvaranje traje tričavih 7,5-8 sati. Da. I to bi trebalo da bude na Seni. Nema izlaska, znaš. Kao na brod. I ko je ušao... I ko je tu i... Tu je. Mislim, pazi, ja ne znam za ostale, znam da vas dvoje morate da uđete. Da. Znači, ostali mogu negde da izbjegu. Prvi put da sam rekla, ja kažem, Bože, koliko nismo imali priliku prethodnih igara da idemo na otvaranje, jer je tu terz uvek bio striktan, jer takav nam je raspored bio, ne mogu da ga krivim, jer smo stvarno čak u Riju igrali prvu utakmicu u 10 i onda stvarno nije bilo smisla da se ide na otvaranje koje traje par sati, a sutradan je važna utakmica u 10. I ja kažem devojkama, sad je ovo prva prilika da možemo, da je Giovanni rekao, da, naravno, idete na otvaranje i otvaranje traje 8 sati. I prvi put da sam bila, pa Bože, da li mi se stvarno ide 7,5-8 sati? Sad dobro, naravno, zbog zastave da ću
ići, da je ogromna i čast i zadovoljstvo, ali iskreno za ostatak ekipe. Znam da hoće devojke i ove godine je, baš to što si rekao, mislim da ima nešto u etapama, da ne mora svih par sati da se bude tamo. Da, ali kažem ti kao, i evo sada olimpijski tim Srbije, Maja Ognjenović, 2 medalje na olimpijskim igrama, 5. put učestvuje, sad ti ja pričam kao komentatori, i Dušan Mandić, olimpijski šampion, ostatak olimpijskog tima Srbije izašao je na prethodnoj stanici, javili su im se kao, bili su tu, videli i otišli u selo, očekuju se Dušan i Maja negde ujutru. A to što si pominjala za tu utakmicu u 10, baš si počela da mi pričaš, molim te, ispričaj mi tu anegdotu sa Tijanom kad ste imali taj meč na olimpijskim igrama u 10 ujutru. Da. Pa, ne znam, mislim, ajde krenemo od početka. Ti prvo termini olimpijske igre, ja shvatam i smatram da su takmičenje koje je zaista posebno. Mislim, ne mogu da poredim ni sa evropskim prvenstvom, ni sa svetskim. Samo 12 ekipa najboljih na svetu koji učestvuje konkretno u našem sportu i onda mi je uvek bilo čudno i uvek sam se pitala kako taj termin u 10 ujutru, zašto taj termin u 10 ujutru, mislim da se tu stvarno najmanje negde vodi računa i brine o sportistima, ali dobro kako je svima tako i nama, tako da tu nema puno, ajde da kažem, nerviranja na tu temu, već se prilagodiš i mi prethodnih, možda par dana treniramo u tom terminu kako bi se tako navikli na negde taj bioritam, ali ja se sećam to kad smo bili u Riju i u Tokiju je čak bio isto u 2 navrata taj termin u 10 ujutru. Bila sam u stanu sa Tićom, bila sam cimerka i sa Jelenom Nikolić i sa Silvijom i sad svi znaju za te neke moje jutarnje rituale i pitaju me kao pa kad misliš da se budiš? Ja sam sad već to računala par dana i vrlo mi je prosto. Mislim, ako se iz sela kreću u 8, treba mi, ne znam, za kafu, za spremanje sat vremena, da doručkam, ja kažem u 5. Kao, pa gde ćeš u 5? Ja kažem, ja u 5 idem u menzu, ne znam za vas, mislim. Vi možete malo kasnije. I dobro, ajde, tu je sad došli smo do nekog zajedničkog termina koji je tako nešto bio 5, 5 i 15, ulazimo u menzu, polusviće, neki polusumrak, u menzi naravno nikoga, ajde nekolicina sportista koji sigurno da su išli na svoja borilišta, mislim, ali to je stvarno onako jedan ozbiljan šok za organizam. Pa šok i za organizam i kao ulazimo u stanu u 6, neki ovi naši sportisti iz grade, kao gde ste vi, kao pa evo za oručka, kao vratili se, idemo da pijemo kafu. Tako da a hvala Bogu, ove godine to neće biti slučaj. Igramo s Francuskinjama u 9 uveče i s Kinom Amerikom u 5, tako da totalno ok termini. A kakav ti je taj ritual ujutru? Pa moram, ne znam, ja moram da odvojim, bukvalno sam do te mere, da kažem, isplanirana, što malo počinje već i da plaši i da smeta, jer je to onako baš jedna striktna satnica vezano, doručak, pa vezano za kafu, pa vezano za spremanje, koliko to sve pojedinačno traje, pa tuširanje, naravno, mislim, jer pogotovo tako kad se igra ujutru, mislim i da se ne igra, imam, kažem, svoje neke rituale i onda ja to kad preračunam koliko šta traje, pa onda da li doručkujem, da li ne doručkujem, pa da li sam našla u menzi, da li ću naći u menzi sve što mi treba, da li onda nosim u sobu, da blendiram ili ne blendiram, pa kafa, pa da li će doći i ostale saigračice za kafu, koliko će mi trebati svima da... Da, tako da to sve traje. Jao, kako si ti, nisam znala da si tako organizovan, meni je to super, jer... Ja tako funkcionišem, da, tako da... Meni je to fenomenalno, jer ja nisam. Aha. I ima jedan čuveni pokojni fudbalski trener, Vujadin Boško, koji je bio trener u Real Madridu, često ga citiram u tom smislu, on kaže, bez discipline život je težak. Da. I meni je težak život, moram da vam kažem, i otežavam i drugima, Igoru i Gemu često. Ali ja mislim da je to, meni je to super, zato što ti ako imaš disciplinu, ti rukovodiš svojim životom, meni je to odlično, ovako je... Ja sam probala da budem malo fleksibilnija, da ne budem toliko baš
usko, da kažem, ograničena sa satnicama, sa, ne znam, rasporedima, ne mogu, konkretno juče slobodan dan. Tata mi šalje poruku kao, jaj, slobodan dan, kao, ćeš odmoriti, si se naspavala. Ja sam već u 8:30 bila na drugoj mojoj obavezi, tako da, i to je trajalo negde do popodne, do 5:30. A zar to nije prednost i kada si igrač? Mislim, pričam, na primjer, i za ekipu. I da li ti smeta ako odeš u klub koji nije organizovan, ako odeš u... Da, te stvari me, na ivici sam da me frustriraju. Da, zato što smatram da, sad ponovim rečenicu da bez discipline zaista po meni nema rezultata. Bilo koje, ja to sestriće učim koji imaju 12 i 15 godina. Dogovorili smo se, ne znam, u 11:30, on dolazi u 11:50, ja kažem, pa smo rekli u 11:30. Dobro, kao 10 minuta, ja kažem, pa nije dobro. Pa kao gde žurimo? Pa ne žurimo nigde, nije stvar da li žuriš ili ne, nego prosto da to mora da bude tako precizno. Tako da ja, i kad je teren u pitanju, te stvari su mi iskreno kroz karijeru mnogo pomagale. Ja na slobodan dan, na primjer, nemam varijantu da spavam do 12. Već se budim, ne znam, u vreme kada ja mislim, odnosno kada moj organizam se budi, a to je, ne znam, 8 ujutru i onda imam opet rituale koje imam za taj dan, tako da taj sam tip. A da li misliš da je to možda ključ za dugovečnost? Pa jeste sigurno. Jeste sigurno malo pre da... Ne samo u sportu, generalno, u bilo kom poslu. Da. Pa ne znam, ja ne poznajem ljude i zahvalna sam što je tako i verujem da sam negde, kroz život i prijatelji izabrani, da kažem, na osnovu toga. Ja ne znam nikog ko je haotičan oko mene. Nemam prosto ni drugare, ni prijatelje, ni poznanike koji, ne znam, žive nekim životom koji nije makar malo sličan mom. Tako da, malo pre kad si najavu radio, pa nešto bilo za hranu. Ja mislim da disciplina i negdje ishrana kao takva u smislu vođenja računa o tome kako živiš, kad spavaš, šta jedeš, oporavak, suplementacija, da su to stvari koje, ali opet kad dođemo do negde discipline, mislim, ne bi moglo da traje toliko koliko traje. I sad, na primjer, dogovorimo s tvojim prijateljima, poznanicima, svima koje znaš i kao uzmemo od njih izjavu. Kakav je vaš odnos s Majom pre nego što sam upoznao Maju? Nisam bio disciplinovan, ona nas je dovela u red. Kao u stvari, kao svi moji prijatelji su disciplinovani ljudi oko mene, zato što sam ih ja dovela u red. Šalim se, naravno. Ja sam se kao trudila da utičem, ne znam sad, evo kad bi moja, to jest kada čuje moja najbolja drugarica ona je imala neke teorije da kad sam bila mlađa, išli smo zajedno u školu, da sam kasnila nikad u životu. Mislim, uvek, evo i sad, to je opet isto neki polufenomen. Uvek dolazim u pucanj, ali nikad ne kasnim. Da, mislim kad je kao da li na vreme ili ne. Ne može da mi se desi da zakasnim. Ali vidiš sad, izvini, samo molim te da ne zaboravim, hoću da te pitam, ali pitaću te posle šta nosiš od stvari od tih nekih stvari opštih u Pariz, na Olimpijske igre, ali da li misliš da to, ulazim u pucanj, da to može filozofski da se prenese na igru? Razumeš što hoću ti kažem? Da ti osjetiš trenutak kada ti skačeš, kada ti dodirneš loptu. Pa može, da. Da li misliš da, sad ja pokušavam da filozofiram malo? Može sigurno, ali opet kada su te stvari u pitanju, mislim da je tu takođe puno doprinelo sazrevanje i iskustvo. Jer neke stvari sad koje su mi, da kažem, došle pred sam kraj karijere, ja isključivo prepisujem tome. Ali ima svakako povezanosti. Znam prosto sad, ne mogu reći na pamet, ali to što osetim da nije za 16-16, nego je za 23-23, mislim. Apropo pucnja, da. Nije sredina, nego je kraj seta, ali to je nešto što osetim i što je došlo s godinama. Da li sebe neki put iznenadiš tokom meča ili... Više puta, da. Stvarno? Da. Kako je to dobro? Pa jeste, zato što koliko god da mislim da sam negde i trudila sam se i kroz karijeru i puno gledam, volim da gledam svoje utakmice jer sam shvatila koliko sam se pre, da kažem, dok sam bila mlađa, opirala tim stvarima. Ta neka video
ajde kažem, priprema mi je posle puno pomogla da napredujem, da. Tako da, bukvalno do te mere da kao samu sebe iznenadim, mislim kao jaj, pa evo sad druga sezona, to već liči na onu prethodnu, da to nije to, da mora nešto drugačije i onda otuda i ta, ne kažem, potreba da se uvek ubaci nešto drugačije, nešto što nisam do sada. To ne mora da bude ništa ekstra, to može da bude neka potpuno dosadna i monotona igra s moje tačke gledišta. A onda da bude, ne znam, polusezona, neko što ja kažem, divljanje i izmišljanje tople vode. Kad ti padne na pamet, da li razmišljaš o odbojci van odbojke? Da li razmišljaš o sportu i da li imaš neku inspiraciju u nekom događaju, u nekoj osobi ili u nekom drugom sportu koja ti da odgovor na neki detalj u meču? Sam jasan ili sam konfuzan? Ne, jesi, da. Pa, ne znam, evo sad ovo što sam rekla da za video pripremu, to mi je da puno pomoglo. Puno mi je pomoglo to što sam počela da analiziram, ne znam, to me valjda ono kad si, ne mogu da kažem da kad si mlad pa misliš da znaš sve, ali kad dostigneš određeni nivo, onda znam dosta sportista koji su zbog toga možda bili, da kažem, uskraćeni za taj napredak. Jer kao to je to, da, osvojio sam dosta, neki određeni renome stekli, reputaciju i to je to. Ja sam se tu uvek trudila i uvek sam smatrala da uvek može bolje i uvek ima prostora za napredak. I sad ja konkretno nisam imala nikad, volim da pogledam, na primjer, dobre utakmice prethodnih, ne znam, finala Lige šampiona ili utakmicu, da, koju, koliko god da mi je teško pala, imala sam praktično jedina dva finala Lige šampiona koju sam igrala, kao pa šta sam mogla bolje. Ili onda neka utakmica koju ja smatram da sam odigrala okej, ili za koju me je trener pohvalio, a iz moje perspektive to nije bilo ništa posebno. Kao dajte pogledam da vidim šta sam tu toliko drugačije uradila. I imam naravno dizače koje volim i poštujem, da, i čije utakmica, ajde, ne mogu da kažem sad da ciljano nešto gledam, ali ovo što sam rekla, ako je bila neka baš vrhunska odbojka, ne mora to da bude ni klub, mislim, tu je i reprezentacija vrlo merodavna, volim da odgledam, volim da vidim šta je to što su one u, ne znam, to 23-23 na 2-1, šta je, zašto se ona odlučila u tom momentu i da li bi ja tako odreagovala. I onda tu pravim neka poređenja, tako da mislim da su to sve stvari i detalji koji mogu vrlo da utiču na neki napredak i da prosto ti daju neku novu ideju. Da li sama gledaš ili gledaš u društvu? Pa sama, da, sama gledam, ali neretko gledam i da, sa trenerom. Da li je to trener u klubu ili konkretno evo sad trener u reprezentaciji, na stranu to što je Giovanni zaista jedan od trenera koji puno pažnje pridaje i analizi mečeva i generalno video sastancima, tako da znači kad gledaš sa nekim, ja kad gledam sama, da, uzmem, zapisujem, zapažam, ali da, drugačije opet kad čuješ inače mišljenje sa strane. Da, negdje sam pročitao da si rekao da nećeš da se baviš trenerskim poslom, ali Majo, na osnovu ovoga što pričaš, Boga mi, čini mi se da vidiš stvari više od drugih, plašim se da će se pojaviti u nekom trenutku situacija. Majo, dođi, pokaži na terenu, pa kao što je Miško Ražnatović uveo pokojnog Dekija Milojevića, baš zato što je video. Ta vrsta je da nešto drugo. Ta vrsta je nešto drugo. Trenerski posao, da, i ovo, da, neka vrsta, kako to da nazovem, ne znam. Pa znaš šta? Nije koordinator, ali da, ali osoba, da, on je radio, na primjer, sad zamisli ti sad da radiš sa, Bože zdravlja, za 5-6 godina kad se penzionišeš, da radiš sa, da, pa dobro, šta sad, mislim, zašto mi ograničavamo? Meni zvuči okej, ali a mislim, ne znam, morat ćeš da se suočiš s mojim najbližima. Da, oni možda imaju druge planove, da. Već. On je radio, na primjer, na početku je radio sa igračima koji su igrali na tim pozicijama. I onda, znaš, možda će to u jednom trenutku da ti bude zanimljivo, ne znam, znaš, jer ti vidiš sigurno više nego što vidi neko koji ima, ne znam, koji je mlađi, koji počinje i tako da. Da, to sigurno. Ali dobro, znam da si negde rekla da ne bi time. Pa baš trenerski posao, da, to je, da.
Nije prosto moj ni sensibilitet, iskreno da ti kažem. Da, ovo drugo već da. To jeste negde ideja, da. Pa usko nešto bude sa mojom pozicijom. Da budem neki, koordinator ili kako god. A reci mi, koje stvari nosiš? Šta si rekla? Jeste napravili raspored po sobama, po stanovima? Pa nismo još uvek, jer kod nas taj konačni spisak nije još uvek nije još uvek konačni, ali ajde da kažem, negde se otprilike zna da 2 stana po 6 igračica i manje više. Mislim, mogli bismo mi svaka sa svakom, nema kod nas tih momenta da se tu nešto puno menja. Pa ne znam, moj kofer uvek najteži, da, ja tu bukvalno pola stana ponesem. Ali to tako mora, mislim, to me opet iskustvo naučilo, da nema oslanjanja na druge ili na organizatora? Pa, na organizatora pogotovo, da, evo sad. Sad si mi malo poremetio Ne, nisam ja. Tebi je rekla osoba koja je dobro obaveštena kako je ona saznala, ti možeš slobodno da kažeš. Tako da, ali gde su blenderi i aparati za kafu, da, sad ću valjda jedan ventilator. Moglo bi nešto i ove druge da ponesu, da ne bude baš da ja nosim. Devojke, ovo su meni 5 olimpijske igre, iz iskustva vam kažem, ponesite kaži mi jednu stvar, jedna od tvojih omiljenih zemalja je Japan. Jeste. I ti odeš u Japan na olimpijske igre i ne može nigde se mrdne. To mi je bilo, ali sreća, stvarno je bila sreća, zato što je to bilo, ajde da kažem, 2021. godine, znači do godine, u tom momentu sam, kako računala sam nešto, 12-13 puta bila u Japanu, pa onda kao, znaš, nije da je bio neki početak, pa bi možda to tragičnije shvatila, ali Japan mi je... Sad sam planirala da posle igara, ali iskreno nije realno i toliko dugo nisam bila na pravom odmoru, u smislu baš na moru, tako da se more pobedilo, da. Ali već sledeće leto sigurno, da. Juče sam s drugaricom, mojom najboljem, da toliko i pričam i to nam je da putovanje sledeće. Da, i već je organizovala, izvini, idemo, ne znam, 6. jula sledeće godine, imamo avion tad i tad, idemo tu i tu. Ali bukvalno, da, do te mere. Do te mere sve u precizno u dan i u sat. Molim te, reci mi, ko je devojka koja se zove Kana, je li tako? Jest. Molim te, reci mi, ispričaj, ja sam bio zaprepašćen onim što sam pročitao, to i dalje stoji jedna od malobrojnih fotografija koja stoji na tvom zidu na Instagramu. Može da mi ispričaš, to jest nama da ispričaš tu priču, u onom opisu je nekoliko stvari koje su zaprepašćujuće za mene. Jeste. Pa, aj prvo da krenem, da, od Japana i Japanaca, mislim, oni su, da, ko je bio zna, mislim, i ko je, ajde, pogotovo sa, da kažem, tačke gledište sportista, do koje mere su oni fanatični i do koje mere oni su, bukvalno, oni nisu, ja kažem, fanovi, oni nisu da, ajde, nisu navijači, nije da kažeš njime neko ko voli odbojku pa prati odbojku, pa ne znam, neko ko voli Srbiju, pa određenog igrača, ne. Oni su bukvalno u pravom smislu te reči obožavaoci. Znači, to je nešto više od svega ovog što sam sad navela. I Kana je jedna od njih, da. To je bukvalno u momentu kada je krenula da nas prati, bila devojčica, da, koja je pratila našu reprezentaciju, dolazila na sve moguće utakmice svih tih, da kažem, godina kada smo mi odlazili u Japan, znači to apsolutno nije bilo važno da li je Tokio, da li je Nagoya, da li je to 1000 km od njene kuće, da li je 500, da li je promenila 2 voza, 3 aviona. Ona je uvek bila na našim utakmicama. Nije ni jedina, ja imam još 2, da kažem, devojke koje su glupo sad da izgovorim, ali podjednako bile, da kažem, privržene, da, i našem timu i konkretno lično meni, da bi u jednom momentu se meni Kana javila, to je bilo pre možda 4-5 godina, Maja, ja sam u Beogradu. I ja sam se jako obradovala, naravno, otišla po nju, ajde, gde ćemo, šta bi voljela da vidiš tu, potrudila sam se koliko su mi obaveze dozvoljavale da ugustim na pravi način. Ona kaže, ne, ja sam došla u Srbiju na institut da učim srpski jezik.
I ja kao, pa kako, pa zašto? Pa ne, ja mogu, volim Srbiju. Već u tom momentu, ona je valjda uzimala neke časove online, već u tom momentu ona počela da priča srpski. Moje oduševljenje, mislim da ne priča. I ja sam, opet kažem, tu se trudila da tih par meseci koliko ona boravila u Srbiji, da je stvarno učinim što lepšim i što boljim. Čak i njena majka dolazila u posetu, upoznala sam njenu mamu i ona se vratila posle par meseci u Japan. Tiče i ja smo te sezone igrale u Ezačibashiju zajedno na utakmici, baš ta slika, zato si me sad i podsjetio, u Bursi. Mislim, ok, grad koji je, nedaleko od Istanbula, ali... Ne bi baš išao kao idem u Bursu, da posjetim Bursu. Da, i da gledaš utakmicu Ezačibaš i Nilufer, koja je u startu, zna se, mislim da nikakvih iznenađenja neće biti. Ona sa našom zastavom i našim keksom i našom čokoladom i knjigom u tom momentu o meni koja je izašla da je popišem knjigu. I ja kao Kana, kao da, došla sam. U tom momentu već stvarno dobro pričala srpski. Već je to bio, ajde kažemo, ozbiljan srpski, onako, vrlo ispravan. Tako da je ona jedan onako, mislim, baš preposeban primer. Da sad ne pričam kad odemo u Japan, mislim, albumi sa našim slikama, zastave sa našim potpisima, likovima, što uvek šta god da nam treba, jer ipak je ajde Japan, mislim, i zbog jezika i zbog snalaženja po mnogo čemu specifičan, tako da je ona stvarno, i naravno da je sve devojke obožavaju i naravno da se ona podjednako sa svima, ajde da kažem, lepo ispriča, znači nisam samo ja, nije samo akcenat na meni. I tu je čak, si napisala da je počela da uči, da je i ćirilicom da piše. Jeste. Zamisli se njenog pisma kreći na ćirilicu. Ona je sigurno bila suočena sa latinicom kroz putovanje i tako dalje, ali ćirilicom ne baš. A izvini, momci, gde mi je ona, daj molim te, kad smo već kod hrane i keksa, pazi, ja znam da ti vodiš tačno računa o tome, ali iz Wine Starsa su ti poslali neko... Joj, hvala. Da, neko vino i neku čokoladu Venki, oni baš imaju dole u K distriktu neke sjajne proizvode, pa ništa. Hvala puno. Ubaci tamo u svoj plan negde u novembru, decembar. Vjerojatno tad kad može. Pa ja se nadam, ja uvek kažem, kad me pitaju kao, joj, rođendan, pa hoćeš slaviti, mislim, ko sad razmišlja o rođendanu, da, ali kao jubilarni, pa, ajde da kažem, svi moji prijatelji, moja generacija, naravno, da su svi obeležavali. Ja kažem, bože, ljudi, ko sad razmišlja o tome, mislim, ja se samo nadam da ćemo 12. avgusta kad dođemo, da će biti proslava nečeg drugog, pa će tu upasti i proslava rođendana. 2 u 1. Potpisala si ugovor na još godinu dana sa klubom. Jesam. I kao, otprilike su stavili na Instagram, u dobrim smo rukama i dalje. Da. Da li ti misliš da je tvoja odgovornost, s obzirom na poziciju koju imaš, veća od nekog drugog u ekipi, jer od drugih zavisi mnogo, ali od tebe skoro sve. Da. Mislim, pogotovo u fazi napada. Pa ja tako osjećam, zato što mislim da je pozicija, da, vrlo specifična, naravno, mislim, i uvek je tehničar bio neko ko je bio lider, mislim, koliko god da je meni to, kad se osvrnem kroz karijeru, onako, dosta teško padalo, da nisam nikada bila taj u potpunosti liderski tip. Ali sam onda, naravno, da, s godinama shvatila da to tako, pa ne mogu reći mora, ali da je to jedino ispravno, da tehničar stvarno mora da bude neko ko će u svemu da razmišlja, na sve da misli, svime da rukovodi, tako da mislim da se okej snalazim. Nisam neko ko je kao opterećen, sad ja moram, ne znam ja da šta činim, ali imam tu dozu, da, gde mislim da mi ta uloga negde i leži i pripada, ali ponavljam da je to stvarno s godinama došlo. Izvini, bio sam na početku vašeg treninga i spustili ste muziku tokom zagrevanja. Ko bira muziku za zagrevanje? Ne pitaj, to je bolna...
To je moja bolna tačka. To je, da, bolna tačka, zato što je ja stvarno sve slušam i mogu sve da slušam, ali ovo sad je da mlađe generacije, ne bih da se žalim, da, ali tu stvarno ima svega. Ima i za moj ukus, naravno, dođe i moja playlista nekada na red, mislim, jednom mesečno, ali ovaj trash koji se sada sluša, to mi baš para uši. Ali imam utisak stvarno, sad ja ne želim da zvuči kao fraza, ali imam utisak da vi stvarno imate neki dobar odnos među sobom. Jako. Ali uvek je tako i bilo, ne znam, evo ja sad isto kad razmišljam i kad me pitaju kao atmosfera, ne znam, kod nas je uvek bila dobra atmosfera. Mi nikada nismo imale problem među nama. Ja sad ne mogu da budem neiskreni i da kažem da nas 12 je 12 najbolji drugarica, ne. I to nas je Terza i naučio, da nije poenta da budemo najbolji drugarice, naravno da se međusobno poštujemo, da se trudimo da imamo određenu hemiju među nama, jer je ono na terenu što se, ajde da kažem, vidi i predstavlja najvažnije. Ali ima prijateljstava koje su, ne znam, prerasla i u kumstva i gde se devojke druže naravno i van terena i imamo nekako, ajde, svaka od nas ima nekog s kime. Ne bih sada govorim da imamo grupe ili grupice, što je normalno, ali u timu od 12 i ono što uvek treneri vole da ističu 12 žena kao devojaka, da, nije lako. Mi stvarno nismo nikada imali nikakvih problema na tu temu. Da, mislim da si baš negde rekla da je Giovanni Guidetti rekao ja ovo nisam nigde sreo. Nije, da. On je bukvalno bio zaprepašćen, da, od prvog momenta, zato što, ali ja ga i razumem, on dolazi iz Turske, mislim, u Turskoj je to malo drugačije. Ja sam igrala dugo tamo i onda znam kako to funkcioniše, ne kažem da je pogrešno, ali jednostavno mi nismo takvi. One su stvarno, ali sad ne preterujem, svako je sa svakim najbolji drug. Ja mislim da je to neprirodno, da je to nemoguće. I onda sad dođe situacija, pa nismo više najbolje drugarice, da, sad smo malo manje dobri. To je onako, mislim, neiskreno, bespotrebno, mi nismo tako vaspitani, nije nam tako okruženje i sredina. Tako da on kad je vidio tu našu hemiju, da smo mi stvarno sve okej, međusobno, kao nemoguće. Ja sam pobegla mi je misla. Da, ti bre Majo izgledaš kao da se nisi posvađala nikad ni sa kim. Pa, da, sad, ajde, da ovo Danilo sluša, on bi rekao kao ne. On kaže da jedino volim s njim da se svađam, što je potpuno netačno, da. Nisam taj tip, da. Nisam taj tip, tako sam i vaspitana i uvek sam nekako izbjegavala konflikte. Nisam neko, ali opet s druge strane, ne znam sad, nije baš ni da bi dopustila da... Ne izbegavam konflikte, ali volim da je po mome. Pa, nije baš ni tako, ali da, što se kaže kod nas, ne dam na sebe, da. Znaš šta mi je interesantno? Malo sam gledao i to mi je palo na pamet. Imaš taj privržen odnos veri, ali ti to ne ističeš. I ono što mi je prošlo danas kroz glavu prvi put, muškarci nekako to teatralno, kao, ne znam, ja krst ovde, ne znam, ovo, ja se, ajde sad krst, ne želim nijednu veru da omalovažavam, nego nekako to muškarci naglašavaju. A žene, čini mi se da tu veru pokazuju na nekako diskretniji način. Pa slažem se sa tobom, da. Mislim, u stvari malo i nezgodno pitanje, ali... Ne, slažem se sa tobom, ali znaš šta, s druge strane, ja kažem, to valjda svako prema nekom svom, ja bar tako želim da verujem da jeste, da niko to ne radi, mislim, moguće sad da... Osetljiva stvar. Namerno, ali ja mislim da svako to radi po nekom svom unutrašnjem nahođenju, mislim, i da svako to nekako iznutra, prezentuje, opet, kažem, na spoljašnji moment kako on misli da treba. Ja, lično da ti kažem, mislim da to ne treba da se ističe, nisam taj tip, ali opet ne mogu, znaš, ni da osuđujem ljude koji se... Ja se prva, na primjer, nekad prekrstim, da, i kad mi je važno da
na terenu, ali to onako uradim da molim Boga da me nije niko video. Da, kao da se postidim. Ali znam konkretno da moram sad tu malo sport da istaknem. To u fudbalu sam najviše primetila, da. U košarci, da, ajde, znam da su, da, u vaterpolu sam isto da viđala neke onako, da, što kažeš, diskretnije, sad sam malo, da, mikrofon zakačila, ali kod nas, mislim, kod žena, da, što kažeš, nije to toliko da se ističe i da je to toliko vidljivo. Da, nekako mi žene nose to, kako ti kažem, gospodstvenije, tako mi se čini. Da, ta sam kažem dostojanstven, da, ali da, ajde, kako god, da. A to si, nadovezuje mi se to na ovu tvoju izjavu koja mi je jako interesantna. Jednostavnost je ključ briljantnosti. Negde sam to pročitao. I to je baš dobro. Koliko je teško biti jednostavan? Pa, nije lako. Da, nije lako. Ja sam isto, da kažem, tome, počela da težim. Opet, znaš, kao godine iskustva, da. Ja verujem da stvarno, gro stvari stvarno dolazi sa zrelošću, sa godinama. Sad sam se ponovila 100 puta, ali stvarno mislim da je, da, stvarno mislim da je tako. I ne mogu da ti kažem da je uvek bilo tako, nije bilo tako, bilo je tu raznih, da kažem, životnih faza, srljanja, što ja volim da kažem, znaš, bilo je svega. I onda sam shvatila u stvari da ta jednostavnost daje to što u stvari ostaje da budeš poseban, da. Ne ono ciljano da želim da budem poseban, želim da budem drugačiji, ne, i to je užas, da. Ali da budeš jednostavan, da budeš to što jesi. Živiš u Firenci, vidim da ti prija jako i to si u stvari i rekla. Sreća, pa ima dovoljno muzeja tamo, pa čak više si po muzejima nego po restoranima, mora se reći. Hvala ti, da, volim. Da, tako da ti prija to, a čini mi se da nekako i tvom senzibilitetu prija ta sredina i to si u stvari rekla, nema šta da mi se čini, ti si to rekla da ti odgovara. Koliko znači da igraš u sredini i da budeš u sredini koja ti prija i privatno? Mnogo, tu sam isto, ajde kažem, imala i sreću i stvarno sam zahvalna, jer sad kad se osvrnem, ajde izuzev Rumunije koja ona bila baš na početku karijere, stvarno sam igrala u predivnim gradovima. Predivnim gradovima sad povezujemo, da, u dobrim klubovima i lepim gradovima, mislim, vrlo je važno, da. I mnogo je meni taj negde život van terena, ne kažem bio važniji, ne može nikada bude važniji od terena i od sale i od lige i od svega što je bilo primarno. Ali je mnogo uticalo. Mnogo je uticalo da budem ono što jesam. Jer onda kad si ispunjen van terena, to je isto kao, mislim, da kažem, privatni život, kad je sve okej na privatnom planu, pa naravno da će onda i na terenu da bude značajno bolje nego u slučaju da to nije tako. Tako da posle Istanbula meni je Firenze bukvalno došla kao, obožavala sam naravno Istanbul, da ne bude zabune, ali jedan potpuno drugačija energija, ajde da krenemo od toga, mislim, senzibilitet ljudi, koliko god sam stvarno Turke uvek isticala i koliko god je taj naš mentalitet zaista blizak, Italija ipak nešto drugačije. Mislim, Toskana kao takva, da ne pričam. Sve što Firenze nudi. Bila sam u Firenci i pre, naravno, nego što sam sad imala priliku da popišem ugovor i naravno da sam sve, ajde da kažem, muzeji i znamenitosti obišla, ali je toliko, ja kažem, Firenze i uopšte taj kraj neiscrpan, znaš, nikad ne može da ti dosadi, jer uvek čuješ nešto novo, da li si bilo ovde, da li pa ne znam u Pizi, pa u Sijeni imao, pa neverovatno. Jedino što je, ajde da kažem, malo s moje strane nefer, što sad kogoda dolazi kao, jel idemo, ne idem, stvarno nigde, zato što sam bila, to sam već pričala, 8 puta sam se pela na Akropolj, Sofija 12 puta,
sad u Fici Duomo, stvarno kažem, imate da... Čekam vas ja. Tu sam, da, možemo da... Ideš tamo levo, pa tu skreneš, peške. Redovi nisu, karte su online, imaš sad mogućnosti privatnog vodiča, tako da to sam, odlučila sam kao da kažem ne, kao i sestri, man, idete u red, tu sam ja, ali sedim na kafi ili na aperitivu. Da li veruješ, koliko je sati? 12:42. Ne mogu da verujem. Da bi stigla na vreme, pre nego što završimo, hvala Mozartu, hvala Bernjanu, hvala Wine Starsu, hvala Doksi, ne zamerite, molim vas što pominjem sponzore, jer da nema njih ne bi bilo ni ovoj podcasta, ni ovih stvari koje radimo. Neću ti mnogo oduzimati vremena, ali opet, ja sam ti rekao kad smo se čuli, Maja, meni dovoljni 15 minuta dođeš i slagao sam ti. Izvini, Maja, nije mi dovoljno, šta da radim. To je znak. Da, ali neću mnogo te zadržavam. Reci mi samo još, gde držiš medalje? Pa medalje, nažalost, nisu još uvijek dobile, ja kažem, pravo mesto. Ove najvažnije, ove stvarno koje baš, nekako najposebnije kod mojih roditelja. U Zrenjaninu, da. Zato što je tata, pa ima jedno par godina da napravio jednu predivnu i preveliku staklenu vitrinu sa nekim svetiljkama. Pa to stvarno onako zauzima posebno mesto u kući mojih roditelja u Zrenjaninu, a Boga mi dobar deo je i kod mene u stanu, ali to je tako nešto zamotano u nekoj fioci, tako da to sam sebi obećala kada se skrasim, kada se sve završi, da će dobiti mesto kakvo zaslužuju. Hvala ti mnogo na razgovoru, želim ti mnogo sreće, dugu karijeru, kakva god, čime god da se baviš i uspešnu i budi disciplinovana, disciplinu i ljude oko sebe, jer očigledno izgleda da je to ključ. Družit ćemo se malo više, da, viš, sad si me baš iznenadio, nikad ne bi rekao da si ti taj tip. Da, tako da stvarno mnogo zahvalnost za sve, stvarno si fenomenalna. Tijana Bošković je bila tu, rekla je da si najbolji dizač svih vremena, Jovana Brkočević je to rekla i stvarno je čast i zadovoljstvo sedeti i pričati s takvim ljudima i vidimo se u Parizu, ponesi aparat za kafu, NutriBullet. Blender, da, aparat za kafu i ne znam, kažu da treba i ventilator da ponesem, tako da pa neki ta osoba koja ti je to rekla, pa to, da. Neka ona ponese. Onda ćeš poneti 2. Da. Hvala ti mnogo, hvala još jednom. Sponzorima ne zamerite za ovako kratak razgovor, ali velika zahvalnost Maji što je izdvojila vreme za ovaj razgovor pred Olimpijske igre. Mnogo sreće i vidimo se tamo. Pratite i programe Radio Televizije Srbije zbog Olimpijskih igara. Pozdrav, do sledeće prilike. Hvala.